Pozdrav ekipa, ja sam Paps TV i danas kupujemo slance za 150 eura, krenimo! Ekipa, nikad nisam radio ništa ovako, baš me zanima kako će proći, ali prije svega moramo do bankomata po keš! What? Evo ga ekipa, zaputili smo se prema prvoj pekari. Šta ti misliš, Veki, kako će proći? Pa ne znam, ja brinem da bi čak moglo dobro proći, realno, niko kod nas nije ovo radio. No da, tako da ja sam nadam isto da će sve biti po planu, tako da krenimo! Prva pekara. Može jedne slance. Ništa, to je to. Tako, izvoli. Ne, ništa, ali u redu. Dženja? Nemojte oni odbiti. Evo ekipa, prva pekara, da vidimo taste test. Ok, dobro. Ja bih rekao negdje 7,5 od 10. Kaj ti kažeš, gospod? Respekt. Prva. Ako je njemu jebeno. Evo ekipa, idemo prema drugoj pekari. Prva pekara obavljena i napravljen taste test. Naravno, prije svega tražio sam dozvolu, znači došao sam i rekao trebam snimiti kratak video kako kupujem slance od vas. Bez da sam ništa otkrio i dao sam im 50 eura nakon, tako da respekt. Dobar dan. Može meni jedan slanac? Još nešto? Ništa. Može. Evo. Znači, jedan sa sirom, dva s mesom. Dobro, u redu je. Dženja. Evo ga ekipa, imamo još jednu pekaru, ja sam sad turbo zadovoljan. Ako vam se sviđa ovakav kontent, kliknite taj subscribe i vidimo se na zadnjoj pekari. Dobar dan, može jedni slanci, molim vas. Evo, hvala vam. U redu je. Dobro je. Ništa, samo u redu je. To je to. Ma dobro, uzmite, samo uzmite, to je to. Evo ekipa, napokon smo gotovi, podijelili smo 150 eura u 3 pekare i meni se učinilo baš super. Veki, kako se to tebi činilo? Dođe mi da se ubijem. Ne, baš je bilo brutalno, ne, baš ono bolesno jebote, da. Ništa ekipa, to je to, čujemo se i vidimo se u idućem videu!